I pozdrav svima, ja sam Melvin i ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas smo na Adi, igramo fudbal i predomislio sam se da snimam nešto za YouTube vlog. I danas smo sa mojim braćom, evo luda braća. E, nemoj to da radite, brate, ovo. Te vi ludi. Evo ga Mirsan. Evo ga onaj. I pozdrav ljudi, Mirsan ovdje. E, nije ovdje Zvezda Granda, čuti. Nije ovdje nikad nije kasno. Evo to je Ada, ljudi. Mislim, evo i sunce tu. Evo ga brat peva Jaša Rahmedovska. Čuti. A dobro znaš da te volim, a dobro znaš da te volim. Šta ti je bre? Koji si ti to? Čute. Evo stigli smo ljudi trenutno u Adu. Znači evo to je taj teren. Evo tu igramo uvek. Znači tu kako vidim ja, tu uvek će biti vlogova. Samo da ste tu ljudi i to je to, vidi. Znači, fenomenalno. Ja. Biće i challenge sa bratom, molim. Stani. Evo pogledajte.